Tu smo zajedno da proslavimo 120 godina, jer to nije mala stvar, ali to je delo svih nas. Ne Jožefa Kase, ne Vučurovića i ne znam koga, nego je to delo Subotičana, što smo uspeli održati jednu instituciju sa malim prekidima i prestancima, ali ipak u kontinuitetu, bez ovih novina rekonstruirati istoriju Subotice je jako teško. Tako da u tom smislu drago mi je da novine opstaju pod veoma skromnim uslovima, tako i držimo današnju slavu, ali imam toliko optimizma da buduće generacije isto će održati 120 godina subotičkih novina.